Sergej Pajić, čujete ovo, ima izbacio neki teaser i, brate, šta sam ja loše rekao ovde? Ja sam ovo zapamtio, Sergej, blejimo do jaja nam je. I, brate, ja vam ostavim komentar, to, Sergej, brate, samo neke do jaja. Jel sam ja loše tu šta rekao, ljudi moji? Nije mi ni lajko. Ni lajko. Ni lajko. Nek si ga Uki ostavila. Nek si. Ti bi Uki makar lajkala. Nek si ga ostavila. Nikad nemoj da bi se pomirila sa Sergijom. Nikad. To je jedno đubre muško. Istetovirano. Nikad.